Evropski fondovi za razvoj poljoprivrede i našim ratarima su na dohvat ruke, ali se novac iz kase Evropske unije nedovoljno koristi. Prošle godine je već propalo 15 miliona evra, a ove godine niz vodu možda će otići još 20. Glavni razlozi su neobaveštenost poljoprivrednih proizvođača, pasivna uloga države i lokalnih samouprava u posredovanju sa evropskim institucijama. Da se to promeni, pomoć su ponudile 4 studentkinje iz Pariza na forumu koju su održale u Novom Sadu. Ko je kako može da aplicira za novac iz svih tih fondova? Šta su stvari osnovni kriterijumi za dobijanje sredstava? Kojim proizvodima možemo biti konkurentni na evropskom i svjetskom tržištu? Gdje država ima ključnu ulogu u tim projektima? To je pitanje za našu gošću Milenu Stanisavljević. Ona je jedna od studentkinja Univerziteta Istočni Pariz i radila je u stvari na tom projektu. Dobro jutro. Dobrodošli. Vaše u stvari master studije su razvoj ekonomije i menadžment međunarodnih projekata. Da li u stvari istina da zaista ogroman novac godišnje propadne i ostane tamo u Evropi, iako naši poljoprivrednici imaju pravo da ga povuku, iskoriste za sebe? Tako je, nažalost. Postoje ti IPA fondovi, odnosno predpristupni fondovi Evropske unije, koji imaju pet komponenti. Jedna od tih pet komponenti je komponenta za ruralni razvoj, odnosno IPARD fondovi. IPARD fondovi su u Srbiji dostupni u iznosu 175 miliona evra do 2020. godine. Kao što je vaša koleginica rekla, mi smo već izgubili 15 miliona evra u prethodnoj godini i u ovoj godini bojimo se da se desiti... A to ne može nekako retroaktivno da se povuče? Ne, nažalost, to je naše pravo da iskoristimo te fondove i ukoliko ne ispunimo određene uslove Evropske unije, oni propadaju tako. Ali stalno slušamo o tome i od političara da imamo mogućnost da povučemo novac neki za neke projekte, nije to samo reč o poljoprivredi, ali je reč najviše o poljoprivredi, a da mi u stvari taj novac ne povlačimo zato što su ljudi nedovoljno obavešteni, zato što ne znaju kako se to radi i da li je moguće da se niko nije ni zainteresovao za tako nešto. Ili ljudi smatraju da su to neki krediti s visokim kamatama. Ovde u Srbiji čim se čuje 15-20 miliona je dostupno, odmah misle ljudi da će neko da ih prevari. Tako je. Jedan od glavnih razloga jeste neobaveštenost, odnosno većina poljoprivrednika ne zna da imaju tu mogućnost da pristupe fondovima Evropske unije. To su uglavnom ljudi na jugu Srbije. U Vojvodini je znatno bolja situacija. Još jedan razlog jeste što poljoprivredna gazdinstva u Srbiji ne ispunjavaju uslove Evropske unije. Pre svega ti fondovi, IPARD fondovi, to su fondovi koji funkcioniraju na bazi refundiranja. Znači, to nisu krediti. Nego šta je to? Ajde, objasnite to. Evo, čoveku, seljaku, nekom sa juga Srbije, ništa nije jasno. Dakle, da li on taj novac uzme, pa uloži u posao, pa mora da ga vrati? Ili on taj novac uzme zato što ćemo mi da uđemo u Evropsku uniju, pa Evropska unija taj novac nama poklanja? Epo ovako, pre svega, pošto smo mi kandidati za pristup Evropskoj uniji, mi imamo mogućnost da pristupimo tim IPARD fondovima. To su fondovi koji su namenjeni za ruralni razvoj, odnosno za razvoj već postojećih poljoprivrednih gazdinstava, odnosno za razvoj performansi i za dostizanje standarda Evropske unije. Šta to podrazumeva? Dajte recimo neki primjer. To podrazumeva da se poboljšaju performansi, odnosno da se poveća produktivnost, da se smanje troškovi, to su u stvari investicije za dostizanje standarda Evropske unije kako bi naši proizvodi bili konkurentni na evropskom tržištu. Dobro, koji su uslovi da bi neko povukao taj novac? Da li gazdinstvo mora bude registrovano kako se to kaže kod nas? Tako je, znači pre svega mora da bude registrovano jer to nisu fondovi za otvaranje novih radnih mesta, to su fondovi za razvoj već postojećih performansi. Znači, osim toga što mora da bude registrovano poljoprivredno gazdinstvo, neophodno je da ono što predstavlja najveći problem našim poljoprivrednicima je ti fondovi se dodeljuju nakon potpisivanja ugovora. Znači, Evropska unija raspisuje konkurs na svom zvaničnom internet sajtu, zatim poljoprivrednici šalju potrebnu dokumentaciju. Kako, direktno ili preko lokalnih vlasti? Preko lokalnih vlasti, odnosno to je Agencija za agrarna plaćanja koja je neka vrsta posrednika između Evropske unije i poljoprivrednika, odnosno oni koji su zainteresovani za aplikaciju. Da li su lokalne samouprave obaveštene o svemu tome kako treba? Dakle, ajde da ne, mi odmah krivimo seljake. Ajde da vidimo, dakle, da li taj posrednik između Evrope i njih funkcioniše kako treba. I nekako mi se čini da u manjim mestima bi trebalo da postoji jedan čovek koji, dakle, to se, što se kaže u Srbiji, u glavu se svi poznaju u manjim mestima, da ode, da ponudi, da kaže, ajde da napraviš projekat.
dođi da ti pomognem. Evo, to se radi ovako. Možeš da uzmeš toliko para za ovo, možeš da uzmeš toliko novca za nešto drugo. Da, ogromnu ulogu ima Agencija za agrarna plaćanja, odnosno situacija u ministarstvu je takva, ne bih nikog da kritikujem, ali Što da ne kritikujemo? Dakle, izgubili smo mogućnost da uložimo u poljoprivredu. Tako je. I to je veoma loše. Agencija za agrarna plaćanja ima ogromnu ulogu jer je ona posrednik, znači ona, ona tu ima ključnu ulogu i situacija u ministarstvu je takva. Agencija za agrarna plaćanja je otvorena skoro i nije dovoljno razvijena, nema dovoljno stručnjaka koji bi se time bavili. Kako nije razvijena? Šta je fali? Koliko tamo ima ljudi? Ja imam podatak da ima oko 110 zaposlenih i da će do kraja godine biti 170 zaposlenih, ali problem je u tome što naša država nema dovoljno sredstava da uloži u tu agenciju. U kom smislu? Šta? U tehničkom smislu, ljudstvo i stručnjaci koji će tu raditi. I na jedan uložen evro u tu agenciju Srbija će dobiti 200 evra. Čekajte, ali imamo na jedan će dobiti 200. Tako je, na jedan uložen evro zaradiće 200 evra preko ukoliko budu. Ali imamo recimo četiri studentkinje. Ja moram da samo kažem vaša imena. Jelena Majstorović, Jelena Marijanović. Imamo jednu Egipćanku, Mirna Mehrez, je li tako? Dakle, one su, i naša gošća Milena, naravno, one su napravile ceo ovaj projekat. E sad, kada razmišljamo o mladima i o ostajanju u našoj zemlji, bez obzira na to što vi studirate i živite negde drugo, vi biste se sigurno ovde vratile kada bi neko rekao, dođite ovde da napravimo da ta agencija bolje funkcioniše. Je vas neko zvao da se zaposlite u Srbiji? Pa još uvek nije. Još uvek nije, ali mi imamo veliku želju da pomognemo Srbiji, zbog čega smo organizovali ovaj forum upravo u Srbiji. Mi smo u sklopu master programa imali jedan grupni rad da organizujemo neki projekat u nekoj zemlji koji će pomoći ruralnom razvoju. Mi smo naravno odabrali Srbiju i organizovali ovaj forum kako bismo informisali ljude da ti fondovi postoje, zatim kako bismo im pokazali kako se aplicira za te fondove i šta su najveći problemi. Je to komplikovano? Ajde se vratimo ponovo na projekte. Pa ljudi, uglavnom, mislim da je to jako komplikovano. Koliko vam vremena treba da napravite projekat? I dakle, da li taj projekat treba da pravi čovek koji je vlasnik gazdinstva ili upravo da se vratimo na lokalne samouprave? Pa to jeste komplikovana procedura, to rade projektni menadžeri i projektni menadžer je jedno full-time posao, jedno zanimanje koje zahtjeva... Ozbiljan posao. Da, ozbiljan posao koje zahtjeva dobro, vremena. Ali pošto vidite da država očigledno nema dovoljno dobar pristup prema krajnjem korisniku, a to je poljoprivrednik u ovom slučaju, da li možemo nekako da obrnemo proces kako bi se povukla ta sredstva iz Evrope koje nam u stvari pripadaju, koje su za to i opredeljene? Šta može da uradi sam poljoprivrednik sada koji prati ovaj razgovor? Razume o čemu pričamo, treba mu novac, kao što svakome treba novac za unapređenje. Dakle, gde ide, koga prvo sada da pita? Kome da kaže, gledao sam jednu mladu pametnu ženu jutros na televiziji koja sve zna o tome, hoću da mi pomognete, hoću ja taj novac iz Evrope, jer hoću u Evropu. Pa poljoprivrednici prvo treba da osmisle dobar projekat koji će se svidati Evropskoj uniji, koji bi Evropska unija prihvatila. A projekat kog tipa? Ajde, dajte nam primer. Pa recimo organska proizvodnja hrane. Srbija ima ogromnih potencijala u organskoj proizvodnji i mislimo da... I neko šta? Neko kaže, neko ima ideju da proizvodi bilo šta, kako? Pa ajde da se vratimo na tu organsku proizvodnju. Neko želi da proizvodi, recimo na forumu smo imali studente koji su predstavili biznis plan upravo za sokove iz organske proizvodnje. Mislimo da to dobro, da ima mesta na... Dobro, za to treba dosta novca. Ali ajde recimo neko želi da proizvodi rakiju. Ajmo to da uzmemo. Dakle, toga u Srbiji, čini mi se, organska... Organsku rakiju ili ovo obično? Obično. Pa da, nekome je to projekat. Dakle, i mi stalno mislimo da je dovoljno imati kazan i pečete rakiju. Ajde sada da se, dakle, neko gazdinstvo koje se time bavi 30-50 godina unazad, da počne da se bavi time po evropskim standardima i da može sebi da priušti da, recimo, svoju rakiju prodaje u supermarketima. To je, pretpostavljam, želja. Osim te dobre ideje koje poljoprivrednik ima, potrebno je dobro napisati projekat. Ja smatram da poljoprivrednici ne mogu da budu specijalizovani za proizvodnju rakije i za pisanje projekata. Komplikovano je biti specijalizovan u više oblasti. Zbog toga smo
osnovni cilj foruma jeste bio da napravimo jednu mrežu ljudi. Ja sam jako srećena što je na forumu bilo dosta govornika iz različitih oblasti, zatim bilo je projektnih menadžera, bilo je konsultanata koji se time u stvari bave, koji pišu projekte i pomažu da se povuku ti fondovi i bilo je dosta poljoprivrednika sa različitim pitanjima i nedoumicama. Naravno, kao što sam rekla, bilo je studenata koji su predstavili zanimljive biznis planove i poljoprivrednik osim te ideje koju ima, potreban mu je neko ko će mu dobro napisati projekat. Dobro, znači naći osobu, imati prvu ideju, naći osobu da napiše projekat. Tako je. Poslati projekat gde? Treći korak je ispuniti sve uslove Evropske unije. Naprimjer, Evropska unija... Gde mogu da se saznaju ti uslovi? Koji je njihov website? To se može saznati na zvaničnoj internet sajtu Evropske unije i Evropske komisije. Koji je na engleskom, jel? Na engleskom, tačko. Pa šta će da rade ti ljudi koji, recimo, ne znaju engleski? Pa, zato kažem, potreban je projektni menadžer, tako je, ili nekad konsultantska kuća koja će se time baviti. I Evropska unija propisuje dokumentaciju koju je potrebno poslati i između ostalog, znači, napisan projekat, budžet i tako dalje. Sve to treba poslati u određenom roku. To je vrlo strogo, rokovi se naravno ne smiju prekoračiti. I zatim Evropska unija ocenjuje taj projekat. Postoji određena... Koliko vremena da se šalje direktno tamo? Tako je. Postoji određena tabela za evaluaciju, za projekte. Koliko vremena njima treba dok ne odgovara? E pa sad to nemam tačnu informaciju, ali najviše 50 dana. A znate zašto vas to pitam? Dakle, evo ovako, dakle, sad neko vas gleda i kaže, smislio sam projekat, napisao sam svu tu dokumentaciju, uzeo sam ljude da mi to prevedu, da mi naprave projekat, dakle, uložio sam neki novac unapred u biznis koji je i u nešto što je možda neizvesno. E, sada sledi onaj najveći problem finansiranja. Kao što sam rekla, to su fondovi na bazi refundiranja. Znači, ukoliko taj projekat osvoji ugovor, poljoprivrednik potpiše ugovor sa Evropskom unijom, zatim sledi investiranje iz sobstvenih sredstava. U Srbiji je problem što poljoprivrednici nemaju pristup financijama. Mi smo imali govornika iz Hrvatske privredne komore koji je predstavljao iskustva Hrvatske, pošto je Hrvatska već prošla kroz to, i ne samo kroz pristup IPARD fondovima, nego i pristup Evropskoj uniji. Govornik Igor Bobe koji je to fantastično prikazao i pokazao nam šta čeka Srbiju. On je bio vrlo optimističan jer je rekao situacija u Srbiji nije toliko lošija nego u Hrvatskoj. Ukoliko smo mogli mi, moći ćete i vi. Tako da, u Hrvatskoj je recimo Zagrebačka... Hrvati uzimaju svaki evro od Evrope? Pa ni oni nisu... Uzimali, odnosno. Da, verujem da nisu iskoristili 100% sredstava, ali Zagrebačka banka recimo je imala jedan projekat finansiranja IPARD-a. To kod nas ne postoji. Da, u Srbiji ne postoji. Na panel diskusiji u toku foruma smo čuli da u Srbiji banke nemaju to, jer se još uvek niko nije javio banci da kaže trebaju mi sredstva da finansiram pristup IPARD-u. Da, kada se napravi taj projekat i kada se dobije projekat, je li on dugoročno neko finansiranje predstavlja ili za to aplicirate ili je jednokratna novčana pomoć? Kako to funkcioniše? To funkcioniše tako što potpiše se ugovor sa Evropskom unijom, poljoprivrednik investira sredstva investira iz sobstvenih sredstava i zatim Evropska unija refundira ta sredstva. To je potpuno besplatno. Jer oni 100% pokriju? Tako, ne 100%, pokriju do 90%. Dobro, da. Tako da veliki je problem to finansiranje. Iako će se kasnije ta sredstva vratiti. Postoji neki maksimalna cifra za koju možete da... Je li može neko sada da aplicira za 10 miliona evra? Ili postoji neko ograničenje? Zavisi, pošto Evropska unija raspisuje javne pozive za projekte i raspisuje koji je maksimalni budžet. Tako da, evo recimo, u Hrvatskoj je bio neki projekat u iznosu 2,7 miliona evra. To su veliki iznosi sredstava, ali... Evropska unija propiše koji je maksimalni budžet i naravno pri pisanju projekta projektni budžet treba da bude manji od tih sredstava kako bi bio kompetentan. Dajte, molim vas, mi smo zvali da izgovorite rečenicu koju ćete sada reći, a to je da ohrabrite sve ljude, dakle, da uzmu novac koji dobiju na poklon iz Evrope. Recite to sada, ohrabrite ih da apliciraju.
Tako je, mi smo na forumu želeli da motivišemo mlade ljude da se uključe ne samo u bavljanje poljoprivredom i razvojem tih potencijala Srbije, već i da se bave projektnim menadžmentom, jer u Srbiji ne postoji ni jedan obrazovni program koji se time bavi. Takođe, želeli smo da obavestimo poljoprivrednike da to nije ništa komplikovano, da to nije rezervisano za velike poljoprivrednike koji su već angažovali svoje advokate, za njih nema problema. Problem su ovi mali i srednji poljoprivrednici koji nemaju sredstva da investiraju, koja će naravno kasnije biti povraćena. Znate što, ja se nadam da, eto, neko je gledao ovaj program ovoga jutra i rekao, ali mislim na nekoga ko o nečemu odlučuje, dakle neko iz Ministarstva poljoprivrede, neko iz agencije i rekao, želim da ove četiri mlade devojke žive u Srbiji, želim da ostanu i da budu ovde pametni mladi ljudi koji će nam pokazati kako da što pre mi stignemo u Evropu i kako da živimo sa tim evropskim standardima, jer stalno pričamo ovde i već više smo dosadili svima da mladi ljudi samo odlaze. Ajde da pokažemo i da ćemo te mlade ljude možda i da vratimo. Hvala vam mnogo. Hvala na gostovanju. Hvala puno. I dok je u Srbiji kalendarski stiglo